Dragi kolege, poštovani građani, pre svega, dragi vatrogasci, hoću da vam kažem jedno veliko hvala. Hvala na svemu što radite, iskreno, od srca, zato što često se zaboravi rad vatrogasaca, ne samo profesionalaca, već i dobrovoljaca, a ja ne volim da pravim bilo kakvu razliku tu. Požar je požar, vatra je vatra. Kada dođete da pomognete, da spasete nečiji život, tu niko ne pita ko ste, samo gledaju da li možete da pomognete. Hvala vam zato što ste opredelili za ovu plemenitu profesiju. Ljudi iz profesionalnog sastava sektora za vanredne situacije su momci i devojke koji su zaista posvećeni, iskreni profesionalci i do kraja ove godine mogu da vam kažem da ćemo imati najveći broj vatrogasaca kad završimo prijem nove klase, najveći broj vatrogasaca u poslednjih 15 godina u sektoru za vanredne situacije. I nameravamo da povećavamo taj broj. Ovde je bilo veliki broj intervencija, 25 intervencija od početka godine. 25 intervencija u ovoj godini u kojima ste vi zajedno sa vatrogascima učestvovali u gašenju požara. To je impresivan broj. To je impresivan broj i zaista sve ovo što radite i sve ovo što sam video da su planovi i namere i vaših starešina govori da dobrovoljno vatrogastvo u Srbiji ima budućnost. Mislim da u narednih nekoliko godina možemo da zapnemo, možemo snažno da radimo da bismo imali takve rezultate kakve danas ima Zrenjanin. Ja hoću još jednom da kažem veliko hvala od srca, vi ste ljudi koji zaslužuju veliko poštovanje cele naše zemlje. Živeli! Svaka čast da ste ovo lepo radili.